sve što radite, morate raditi sa ljubavlju, da mnogo volite i da ste prisutni svim bićem, osjećanjima. Svim bićem, je li tako? Bićem, da. E, tačno, kad čovjek proba jelo, on tačno zna je li taj voleo to ili nije voleo. Tačno. Ono može bude lepo na ovako kad ga vidiš, a kad ga probaš ko karton, da jedeš. Tako. Znam. Kažu mene, pa kako, pa šta staviš u taj pasulj? Ja kažem, to i to. Pa kaže, pa jel nije tako dobar? Ja kažem, e, zaboravio sam jedan začin. Kaže, koji? Ja kažem, ljubav. Ljubav. To znači da bez obzira da li kuvali, pisali, šta radili, to mora da bude sve sa ljubavom. Apsolutno, bez ljubavi nema ništa. Nema ništa. Život bez ljubavi nema smisla. Nema života. Ljubav na prvo mesto, a bez obzira... Prema kome, jel da? Da, prema kome. Prema jelu. Da li prema ljudima, da li prema nekom drugom radu. Tako je. Ljubav je na prvo mesto. Jeste.